I pozdrav svima ljudi, ja sam srpski, danas igramo Clash Royale kao što vidite. Znači ja sam arena 5, kao što vidite, imam 1469 pehara i pokazat ću vam moj špil. Znači imam tu princa na level 2, rage na 3, zmaja na 1, arrows na 7, hoga na 4, valkiriju na 5, barbarijane na 7, hordu na 7. Imam tu puno još dobre stvari, ali ih neću koristiti. Znači u klanu sam Serbija boom, evo donirat ću ovdje peku. Znači uđite u klan ako hoćete, dobar je. Ima nas 44, tako da ono. Znači ja sam u ovom klipu ljudi teo samo da snijem da možda neću baciti klip do ponedeljka. Sad neće biti nešto pretjeran gameplay, znači neće biti ono, samo da vam pokažem šta ja imam u ovoj igrici. Pošto nemam vremena, moram sad ići i na trening i moralo se izrenderovati sve, a imam i puno da učim, tako da ovdje bi završio epizodu ljudi. Hvala što ste pogledali ovaj klip, bacite subscribe, like, share za više ovoga. Znači i ljudi, to bi bilo to.